ещё мой лицей устако ладонье. Уж само ветер вуче мрче папире у кругове. А сенке прошлости долазе, нема храбрости да побегне. Опет је време за сличи се драге, за повице. Stižu od slučaja do slučaja, a svega setim se bana tren, kako prošlo je, volim te. I nema nade da iz sobe sad izderam duhove. Posle puno godina neće da vam smeta ova ladovina, da ne kažem vrućina. Poneli ste oružje, u pravom smislu, živi bili. Nismo dugo bili u gradu. Thank you.
njihovoj strani. Heroji, tebe čekaju. Heroji, daj još dušu đavolu. Heroji, tebe čekaju, čekaju te. Moram pre nego što uđem u novu godinu da kažem par reči, da stvarno posle toliko godina dođemo ovde, čast nam je da možemo da vam čestitamo novu godinu, vjerojatno među prvima, ako ne prvi. Uvek je lepo biti prvi. Stara godina traži neku priču o tih pesama koje vjerojatno niste dugo čuli i Kerbine zbog toga večeras ovde. Možemo da imamo bane. Ja ću da se skinem, ali samo do pola. Thank you.
Pa da li ste videli da li je Pariz okićen? Ne smiju da ga kite. Ima neki koji bi ga raskitili. Ali Niš je okićen. Iduće godine će biti više okićen. Ajmo do Pariza da popijemo. Od uvek sam voleo Martel. Sa pet onih zvezdica. Champs-Élysées ulica. Devojke lepe sa šeširima. Idemo do Pariza večeras pa ćemo se vratiti. U Niš. Pa kad odemo negde, pa kad kažu kako izgledaju Nišlijke. Kako to čovek da objasni? Recimo čovek kao ja, nema objašnjenja. Moji drugari to kažu,
da se plaše kad vide lepu ženu. Ja sam svašta video, ja se ne plašim. Ja lepe žene, nišlike, nazivam baba roge. Smrzneš se kad je vidiš. Baba roge! Pa kako drugačije nego ovako.
Народе. Negde maja je krenula ta priča sa Svetlanom, ali negde aprila je krenula ovakva priča. Još malo ljubavi pa ćemo da ubrzamo stvari. Nema smisla da ove dame ne dožive ovu priču. Thank you.
raskrišću korak teži od nebesa. Ko slepi putnici koje niko i ne čeka. Sad se kaju majevi, stene zore i nemiri. Pitaju zašto smo ih uopšte i budili. Hvala vam, gospodo, publiko. Na!
Pošto ja, kad čovjek svira ovoliko godina, onda zna ko je došao iz Novog Sada, Deni je tu sa svojim suprugom, Prokoplje mi je tu, Leskovac sam vidio tu je, Beograd je tu, Loznicu sam vidio tamo. Da li mogu da zamolim ovako nešto? Nišlije, vi samo slušajte ko je došao sa strane, zapamtite pa sutra ih vodite na piće, ja ne mogu da postignem. Ja bi, ali ne mogu sam. Znači, naše goste večeras, gde ih vidite, kažu mi smo došli sa strane. Odmah kao nekad vojsko ono, šta piješ? 15 ćevapa i tako dalje. Dobro, ne mora 15. Koliko mogu da pojedu? Ali recimo ovako, samo vi koji ste došli sa strane večeras, odvojili vreme da dođete u Niš, da dođete u centar tog juga našeg, Leskovca, Vranja, svega, svi smo mi tu zajedno. Vi pevate za moju dušu i za vašu dušu, to je bitnije nego za moju. Ne mogu! Ne, niš nije. Samo sa strane koje? Ni više. Hej! Ne mogu. Vidi se da se sa strane ne vatate ritam uopšte. Dugo ste putovali. Pa Nišlije, znaš kako pevaju? Pa to je... Nišlije! Ne mogu! Nišlije, jako! Stalno pričam bez J. Jebeš zemlju koja jug nema. Idemo sad ovo! Ne mogu! Aaaaaaj! I više! Dobrodošli, dragi gosti, idemo zajedno. Što ujedini ljudima. Makar dobro večer. Dobro večer. Kao Milka Canić. Na! Da se vratim, 30-ta godina nazad bilo je baš lepo. Nije bitno ko je vladao, niko od vladara ne može biti dobar. Samo kraljeve ceni, ili oni rode dete, ono mora biti. Pazi da sam ja nečije kralja dete. Ja bi bio roker, mi bi svi bili roker svoj državi. Zato se ne bojim politikom. Ali ova pesma je puno stvari rekla. Vidim da nas je baš sve više i više. Idemo na staru pesmu! We'll be right back.
za bela brana, da sam isti ko čupavci za ekrana. Gde ste bili ti čarogazi, svi pegazi ne ti svobodni ste sad. Gde ste sad? Možda čuli i da malo novu priču i da ovako. Drugim očima taj krst na kome umirem.
pošto sitno brojimo, idemo jednu pesmu koju svi znamo, prvo rukama da ispratimo. Pa ćemo posle brojati sa ekranom. Pa ćemo vam reći čarovnim štapićem da će vam biti lepše od 2016. garantujemo. Samo morate belo da zažmurite i da sanjate velike stvari. Biće bolje. I ruke! Subjektivni osjećaj plus 8. Ljudi plus 8. Jako ruke idu gore! Vašeg gradonačelnika, gospodina Krešića.
Dobro večer. Sretna vam nova godina. Uz naš Kerber i naše Galeta. Da ste živi, zdravi, veseli i uživajte uz Kerber. Sve najbolje.